Zdravo svima dragi moji, dobrodošli u još jedan moj novi video. Danas ćemo pričati o Avon proizvodima ili ti Avon. Ja sam naručila lak za nokte koji sam nanela na svoje nokte. On izgleda ovako, inače i ranije sam koristila njihove proizvode što se tiče noktiju, to jest lakove. Izgleda ovako. I zaista sam zadovoljna sa njihovim lakovima za nokte jer dugo traju, imate i one gel lakove i sasvim su ok i nemaju jak miris što je meni najbitnije posle trajanja naravno. Zatim tu je kupka, ovo je kupka od 1000 ml. Imala sam, ovo je orhideja, a imala sam i od čokolade i od vanile i razne sam koristila, pa sam htjela tako i da izaberem ovu orhideju da isprobam i da vidim kakav miris ima. Da otvorim. Čisto malo, ljudi, prelepo miriše. Zaista preporučujem svima čokoladu i ovu orhideju. Ona čokolada kupka ovakva, 1000 ml, miriše kao jafa, bukvalno ista. Zatim kako bih znala koje mi karmin najviše odgovara, to jest mat karmini. Ja sam naručila sve uzorke koje postoje u katalogu, sve mat uzorke, tako da ću podeliti sve to sa vama da vi vidite možda koja će boja vama da se svidi, kako izgleda na meni ili na svetlim tenu ili za plave oči ili jednostavno kako izgleda van kataloga. Inače, uzorci iz Avona izgledaju ovako. Ja sam naručila 22 uzorka, tako da prvi sam izabrala koji mi je pao pod ruku, to je ovaj. Ja ću, pošto ne znam pravilno da pročitam sve ove nazive, pošto su na engleskom, ja ću svaki koji god budem prvi koristila, ostavit ću ime tog karmina tu ispod, tako da svaki karmin koji budem stavila ostavit ću vam ime. Oni su inače mat, kao što rekao. I evo, ovaj prvi izgleda ovako. Zaista mi se dopada i ovo je crvena boja, ja volim crvenu boju i vidite kako izgleda, baš ide uz plave oči. Zatim sljedeći karmin je ovaj, ovo je nešto kao baby roza, ne znam kako će da ispadne na kameri. I dragi moji, on izgleda ovako. I zatim ovo je neka nude nijansa. Na kameri se vidi skroz drugačije. Kao trula višnja izgleda preko kamere. Ali ovako nešto između brown i neke tamnije boje. Nije onako ni crvena, nije nude, nešto je kao cigla boje, tako nešto. Kamera stvarno vuče, kao što vidite, nešto između trule višnje i neke roze nijanse u sebi. I zatim tu je jedna svetlija nijansa, ja zaista volim ove drečove i svetlije nijanse, zato što sam ja plava i jednostavno dođu mi oči do izražaja i nekako sviđa mi se kako mi stoji. Vidjet ćemo kakav je ovaj. Ovo je baš nežan. Sviđa mi se. Zaista je nežan, sviđa mi se, nije ni ono drečovo ti upada u oči, nije ni preslab, tako da ne znam šta vi kažete, da li vam se više sviđa kako mi stoje ove tamnije boje, ove brownkaste tamnije ili ove malo drečove
i svetlije. Ok, tu je sada neka vatreno naranđasta da je nazovem, nije ni crvena ni naranđasta, vidjet ćemo kako će da izgleda. Oh. I ona izgleda ovako, zaista jaka upadljiva boja. Nadam se da vam se sviđa, mene onako prejaka, ali može na nešto, jel tako, na što je baš svečano, ili ako nosite crno ili belo, bilo šta što možete da uklopite sa ovom bojom, nanesite je. Ja volim više te nežnije svetle boje. Ok, sada nanosim ovaj ovde. Malo mi je nezgodno, ima malo deblje prste, ovo je baš tanko. I ovaj karmen izgleda ovako, meni se dopada. Isto upaljiva boja, ali zaista je ono Barbie. I slaže mi se, vidite. Uglavnom se svidao ovaj karmin, možete da ga naručite baš u Avonu, ja ću ostavim svako ime karmina ispod, da jednostavno možete da vidite kako to izgleda kada neko stavi, a da nije samo u Avonu, jer nikada nije ista nijansa i nikada nije ista boja kao u katalogu i uživo na nekoj osobi. Ali ja sam naručila sve ove uzorke samo za vas, da bi vi, devojke, videle koja boja bi vama baš odgovarala i kako izgledaju, da li su karmini pigmentovani, da li vam se neki više dopada, neki ne, sve možete da vidite upravo sada. Ok, sada koristim, ovo je, izgleda najobičnije ljubičasto, a na kameri izgleda sasvim drugačije. Vidjet ćemo kako će da izgleda kad se nanese. I ovo je baš malo. I nemojte da skroz da, kad stavljate karmine, da idete okolo kao da ste elajvar, nego koliko je vaša, da kažem, usna linija, toliko stavite, ili samo milimetar preko toga pređite, nemojte kao da ste elajvar. Evo, izgleda ovako. I zatim mi je tu jedna zaista nežna boja, jedva čekam nju da probam. Da vidimo kolika je pigmentacija. I'm a Barbie girl. Ja. Ne, zaista je nezgodno. Dobro, ovo su uzorci, a zaista je nezgodno zato što je toliko malo, a meni su, vidite moje prste, vidite uzorak. Dok ja to stavim, evo, izgleda ovako. Meni se baš dopada, baš je ženstveni, onako nežan je, nije preterano, može i preko dana da se nosi i predivan je. Verovatno ću ovaj i kupiti. Zatim tu je u pitanju neka tamno crvena boja, vidjet ćemo kako ona izgleda. Baš mi se dopada. I ona izgleda ovako. Dobro, sada sam malo lošije nanela ove ivice to, ali vidite, htjela sam da vam pokažem tu nijansu. Zaista otvara vaše lice. I sviđa mi se. Inače, ovi mat karmini su dobro, dugo traju. Zaista i kada se izbrišu sa vaših usana, i dalje imate pigmentaciju, to jest imate boju na vašim usnama, ali nemojte da se ljubite jer
Evo što se desi, ostane vrlo malo, tako da možete da se i razmožete. Ali mi žene uvijek nađemo neko rješenje, tako da možemo da stavimo preko ovog mat karmina baby puder ili banana puder ukoliko ga imate. Samo pređite preko usana i vaš karmin će trajati čitav dan. Ok, sad ćemo koristimo, ovo je bukvalno ono Barbie roze. Nije ni toliko strašno. Jao, vidi. So cute. Mene se sviđa. Jeste da je, stvarno jeste jak. Sada tu je još jedan miks crvene i pink boje. Ovo mi više liči na neko crveno, nešto nežno crveno, da nije ono baš... Evo izgleda ovako. Ima mnogo lepših nijansi. Dopada mi se i ovaj, ali nekako... kao neka šalteruša. Ne znam, ne sviđa mi se baš jer nekako nije ni crveno, nije ni roze, nešto... Ja obožavam boju trula višnja. Trula višnja je po mene najlepša boja. Ovo je... Red Supreme, tako piše. Ja ću vam ipak za svaki slučaj sve ove prethodne karmine koje nisam nazvala imenima, sve ću vam ostavim tu lepo dole pa da vi možete kad budete gledali kod neke drugarice, kod neke žene Avon katalog, da vi možete lepo da naručite, da sve to vidite same. Inače, jako je teško raditi sa ovim, pogotovo što ja hoću to brzinski da vam sve pokaže. Evo i karmin izgleda ovako. Ja mislim da će na kameri da izgleda krv crveno. Uživo je između trule višnje i krv crvena boja. Dopada mi se, ali ona mi je nešto slično kao ona što mi se baš nije dopala, ali uživo je mnogo drugačija boja, tako da tamnija je nego ovdje i nekako ima neku nijansu onako trule višnje, nije baš ovako drečavo. Ok, ovo je sljedeća boja. Jedva čekam nju da probam, baš lijepo izgleda. Usne su mi se već obojile od silnih karmina. Wow. Ovaj karmin je prelep. Ok, devojke, ovaj karmin mi se najviše sviđa. Definitivno ću i njega da poručim. Onako, ovi karmini, svi mate ovi karmini su nežni, nisu onako teški, masni, da vam, ne znam, kao da imate 500 sloja, zaista su pigmentovani, koliko god puta da pređete preko vaših usana, opet će da izgleda isto, samo, ta mala zamjerka jeste što nisu ono 100% mat, tako da pređite samo baby puderom ili banana puderom ukoliko ga imate. I mi idemo na sljedeću nijansu, a to je ova nijansa. Wow, ovo izgleda baš dračavo. Jeste dračavo. Ali nije toliko loše. Uživo ne izgleda uopšte loše.
Sviđa mi se. Ova mi je top. Baš izgleda nekako kao kajsija sa nijansama neke pink boje. Neka zlatna sredina. Znači nije ni jedno ni drugo. Baš je lepo i ne dreči toliko uživo. Ok, drugare, ostale su nam još 3 karmina, to jest ovih malih uzoraka. Stavljam ovaj svetliji. Sviđa mi se zato što su zaista pigmentovani i čisto ako želite da uzmete ove karmine, ne morate da kupite karmine, možete da uzmete uzorke i da isprobate lepo koje vam karmini trebaju i koje mislite da bi vam lepo stajali. Lepo sve naručite ove, kao ja, ove uzorke, stignu vam kući, isprobate i koje vam se najviše dopada, taj kupite. Ukoliko niste u mogućnosti, pogledajte ovaj video i nadam se da ću bar jednoj devojci da pomognem ovako da vidite kako zaista izgledaju ovi karmini, jer su znatno drugačiji u katalozima, u katalogu, nego bar ovako, jer ne mogu drugačije da vam pokažem. Ja sam se iscimala, eto da vam pokažem, bar preko videa. Ok, i sada uzimam ovaj. I vidite kako izgleda. Sviđa mi se, ali ove što se tiče ovih drečavih nijansa, stvarno nekako su kao sve slične kada ih stavite, ali kad se zagledate uopšte nisu slične. I ostao nam je još jedan, ovo je 22. karmin. I za kraj stavljamo ovaj. Ok, to bi bilo to, dragi moji. Ukoliko vam se svidao ovaj video, lajkujte, šerujte i subscribeujte moj YouTube kanal. Ukoliko imate neko pitanje vezano za ove proizvode, napišite dole u komentaru, ja ću vam na sva pitanja odgovoriti. To bi bilo to, veliki pozdrav za sve vas i vidimo se u sljedećem videu. U sljedećem videu.